Pa prvi korak je to da je opozicija ovog puta u cjelini i celosti odustala od jedne glupe stvari koja je bila pre par godina, a to se zvalo bojkot izbora. Jer taj bojkot je bio ono novogodišnji poklon ili ne znam koje doba bilo godine, poklon Vučiću kao je šta. Pa bolje je da imaš 20 poslanika u parlamentu koji će da govore u ime naroda nego da nemaš nikoga. To je nedopustiva stvar. Na prethodnim izborima, recimo beogradskim, da je opozicija, to je bilo pre godine dve, da je opozicija izašla zajednički na te izbore. Ova, da kažemo, prodemokratska, Beograd bi pao ovako. Mi smo osvojili, tada, ja sam tada bio aktivan u politici, pa i moja stranka učestvovala u tome. Mi smo tada osvojili 70-80 hiljada glasova u Beogradu više od onoga što je Vučićeva ta ergela. I to je moglo ovako da se preuzme Beograd, a preuzimanje Beograda i još nekih gradova u Srbiji, imamo primjer za to 1996. godinu, je bez obzira što su nadležnosti lokalnih samouprava male, ali imate neviđenu moć političku kad ste vi glavni u Beogradu, Novom Sadu, Nišu, Zrenjaninu, Kragujevcu, Kruševcu i u tim mestima, jer onda možete da prvo imate tad slobodne medije, slobodni prostor da govorite istinu i da pokazujete ljudima šta taj Vučić radi. A ima i drugo, malo sam se šalim, recimo beogradska vlast, da je osvojena vlast u Beogradu, onda je lokalna vlast mogla da zabrani saobraćaj od Beograđanke do Terazija. Pa bi tako Vučić morao da ide peške na posao, pošto ima tu kancelarija u tom delu, pa bi morao da se sreće sa građanima, pa da ga nešto pitaju građani, pa da možda daje neke pametne odgovore, ne na onim veštačkim režiranim skupovima gde svi klimaju glavom, kleče pred njim i klanjaju se, nego u jednoj normalnoj komunikaciji. Prema tome, opozicija je sad napravila tu koaliciju na takozvanoj proevropskoj levici ili levoj proevropskoj strani i ja se nadam da su mnogi koji su u toj koaliciji, kojima bih mogao da zameram puno, ali neću, sada shvatili šta je njihova uloga i šta je njihova moć ako naprave takvu koaliciju i da će to da iskoriste na najbolji mogući način na ovim izborima. Beograd je apsolutno, mora pasti, što se kaže, u ruke normalnih i to je prilika da se popravi mnogo onih odvratnih stvari koje su se tamo desile, ali mislim da postoji šansa i na parlamentarnim izborima da se dođe do rezultata koji će smanjiti apsolutnu vlast Vučića, a možda mu je čak i preuzeti. Ako se uradi ozbiljna kampanja, ako se građanima na parlamentarnim izborima predlože ozbiljni kandidati, i to ne samo na vrhu liste, ne samo nosioci liste, nego ta opozicija udružena treba u roku 10 dana od danas da izađe pred građane sa svojim sastavom vlade, koga ta koalicija predlaže za sutra, za ministra finansija i zašto, za ministra zdravlja i zašto, za ministra unutrašnjih poslova, ko će biti na vrhu tužilaštva za organizovani kriminal, ko će biti na vrhu sudstva. Tako da ljudi znaju da ako glasaju za njih, dobijaju ekipu koja će efikasno i ekspeditivno i do tančina da sankcioniše sve one kriminalne radnje koje su se dešavale u poslednjih, evo, više od 10 godina. Naziv Srbija protiv nasilja, Beograd protiv nasilja, dobar, efektan ili potrošen? Pa, mislim da je to solidan naziv, zato što nosi... Nadograđuje se nove proteste, nadovezuje se. Što su protesti, ali... Ali mislim da nije loše naći još nekoliko parola koje će biti adekvatne i koje će da predstavljaju to što ova koalicija nudi. Ne samo obeležje da je Srbija država nasilja, što je tačno, ne samo ova dva velika zločina koja su se desila u Beogradu, nego na puno mesta.
I na televiziji, i u autobusu, i u školi, i na radnom mestu, i na ulici, i bilo gde. To mora da bude sprečeno, ali sigurno da postoje profesionalci iz oblasti marketinga koji će naći i još neku bolju varijantu. Ja očekujem da to čujem narednih nedelja.